Marko, poštovanje, bravo. Kako ste? Dobro, kako ste? Dobro, hvala Bogu. Dobro se vratio. Lepo vas je vidjeti posle 12 godina. Jel tako? Tako je. I tebe naravno. Hvala. Povratak bio dobar. Donosi sreću, a čuo sam i odbrane u tvom stilu. Baš mi je bilo drago. Hvala, hvala na čestitkama. Pa dobro, ekipa je odigrala dobro na da kažemo na jednom dobrom nivou, taktički zrelo. I doneli smo kući tri boda sa, da kažemo, teškog gostovanja. Naravno što se obzirom da su oni u prvom kolu pobedili INT u gostima, da. Prošle 12 godina nisi promenio samo ova brada malo i brko. Malo brada, ali to se lako skida, nije velika, da. Pa 12 godina ili 11 čini mi se. 11 ili 12? 18, da, 2009 mislim da je. 2009. 2009 na 10. sam bio ovde, lepo je vratiti se, vidjeti neke poznate... Sećam se, moj unuk imao 7 godina. Tako, kad si došao kod njega na rođendan. Jeste. A pre neki dan je slavio 18. rođendan kad si došao u Pirot. Eto. Tako da... Da, koincidencija, da. Da. Ne, stvarno, lepo je vratiti se. Kontaktirali su me ljudi iz Pirota, konkretno moj bivši saigrač. I javila se ta neka ideja da se vratim u Radnički posle tih 11 godina. I prihvatio sam da se vratim. Tu sam do decembra, pa ćemo videti na polusezoni šta ćemo je zadalje. Sreli smo sad u Beogradu, bila je neka utakmica, seća se, ne znam ko već je igrao i tad smo malo pričali. I osetio sam da i tada, a i onda kad si bio ovde, da nosiš Pirot u srcu. Da, iskreno da, i to svima rado spomenem, da je to bio jedan lep period u mom životu. Znači što sam upoznao tada meni neke drage ljude, s kojima sam ja kasnije ostao u kontaktu. Tako da sam rado svima pričao da sam ovde proveo tih lepih 6 meseci i stvarno mi je bilo super. Ja sam pratio, naravno, si mi drag kao dečko. Pratio sam, bio si u Zvezdi, pa si onda šetao levo, desno. Iskustva su se, da tako kažem, nagomilavala. Jesu, jesu, da, stvarno su bile, da kažemo, te putešestvije od Radničkog, Zvezde. Posle toga sam bio i na Filipinima godinu dana. I tamo? Da, i tamo sam bio godinu dana, pa sam se vratio i onda sam posle toga bio u Beogradu glavno 2 godine, u Sinđelić i Voždovac, tako da sam promenio dosta ekipa za tih 11 godina. Dobro, iskustvo. Najduže sam se zadržao u Zvezdi, 3,5 godine, doduše tamo sam imao... Dobro, Zvezda je Zvezda. ...povredu, da. Da, ti si Zvezdino dete. Jes, da. Voždovac isto i Voždovac se sad, da tako kažem, pustio. Oni su me ustupili do, ja im ugovor sa Voždovacem do kraja juna 2021. Oni su me ustupili ovde do decembra, pa ćemo opet kažem u decembru, odnosno januaru, vidjeti šta i kako, kakvi su planovi Voždovca, kakvi su planovi Radničkog. Došao si u pravom trenutku, dobili smo utakmicu tamo, dobra uvertira, dolazi grafičar, njih dobro znaš, ekipa koja je bila prva, pa onda odustala, ali dolazi ekipa sa kojom se treba, Boga mi, baš dosta ne namučiti da će igrati dobro. Pa znate kako, to je ekipa koja igra fudbal. Da. I mislim da je sad ove sezone sačinjena... Zvezdina deca. Zvezdina deca su u ekipi, ali mislim da ove sezone imaju, čini mi se, i par iskusnijih igrača. Pre svega i moj saigrač iz prošle sezone, Mikić i onaj. Da, tu je Todorovski iz Radničkog, iz Niša. Tako da mislim da su ove sezone doveli tu nekih par igrača starijih, malo iskusnijih. Mislim da je to dobar sklop. U grafičaru sigurno nas čeka jedna zanimljiva utakmica. Mislim da što se tiče igre smo slični po nekoj filozofiji. Da, i mi hoćemo da igramo. Tako da mislim da će biti zanimljiva utakmica i za nas. Šta si našao ovde? Kakva je atmosfera? Neke nove generacije, neka nova deca. Da, nove generacije, dosta momaka, začudio sam se, poznajem od ranije. I tako da, što kažu, lepo su me prihvatili, momci su super. Ja sam došao, nema mislim ni nedelju dana, ali mislim da će sve biti kako treba. Kažem, lepa je atmosfera i stvarno je uživati i trenirati sa njima. Čekamo derbi, želim ti da i ovo bude u znaku tvom i u znaku pobede. Hvala najlepše. Ajde Marko, srećno. Hvala najlepše.